udareno. Pa nisi treba. Nije se licem udareno na taj šapom. Nije. Pa onda bi mi ostao ožiljak, jel tako bi vidio? Ali udarila te ovim te udarila ovako. Pa ne, nije. Nego vidio sam odavde BOOM, bitch. Jesni. Mokro ti guza. Fuck you. Da fuck. Sad, eto. A fuck on. Eto ti. Fuck. Ajmo da snimamo, jebem. Čekaj, kak se vidi? Pozdrav svima ljudi. Da vidim. Opa, Frozen, brate. Kako se vidi? Znam! Ja vidim. Hoće. Idi stavi tamo, Niđo. Ko je pored mene, neka stavi tamo. Jebote, vidiš se samo ja. Ajde ovako. A ko Filipe! Ko će drži? Eto, nemam pojma. Veliki pozdrav. Ali uselili su se ljudi. Dobro, idemo. Šta? Neće mi biti Živana. ovdje stavi, brate. Okej. Neće A ništa. mokro? Neće da smetaju. Mokro. Pa ti propušta vodu ili? Propušta. Pa ne, imaš masku, valjda. Ovako, a? Da im. Možeš drugačije da kreneš. Ovako. Da. Pozdrav svima ljudi. A Ne, gdje ćemo da drugačije i tako da stoji. Tako? Ne mogu ovdje ni punjač, trebam ovako. Čekaj. Može. Čekaj, kako se vidi. Super. Hajde, hoćeš ja da snimam pa da pobegnem da. Neko je... Ovo već počelo snima, jebem.